Ribu čuvari nemaju pauzu ni u vreme najvećih hladnoća, snega i leda. Njihov je zadatak da obiđu sva mesta gde se mogu naći krivolovci, a deo Južne Morave, kod mosta između Belotince i Batušinca, upravo je deo gde ribokradice često dolaze. Ribe ima mnogo, jer baš na ovom mestu prezimljava. Zato se tu ranije zabranjivao svaki pa i sportski ribolov. To su mesta gde se riba krtoži, takozvana, da ne kažem, mrestilišta ili preko zime zimovnici. I onda se ljudi služe tim sredstvima, grebanjem, gde je riba ukrtožena u velikom broju na jednom mestu. I iz tog razloga smo mi zabranjivali. Sada, da kažem, sreću ima riblji fond, da se priroda postarala da ona sačuva riblji fond. Reka je zaleđena, tako da ne mogu ovi koji rade nedozvoljene radnje da priđu. Južna Morava je, kao i većina reka, u mnogim delovima potpuno zaleđena, ali to nije ništa u poređenju sa stajaćom vodom. Ovo je Oblačinsko jezero. Potpuno oklopljeno ledom i snegom, voda se ne vidi. Nećemo baš da iskušavamo sudbinu, ali pretpostavka je da je ovde ispod naših nogu oko 30 cm leda. A koliko je tačno debeo ledeni sloj, proverit će ribočuvari koji planiraju da zaseku deo leda kako bi procenili da li je riba ispod ugrožena, odnosno da li joj zbog ovog belog oklopa nedostaje kiseonik. Sama temperatura vode nema uticaja na riblji svet. Mislim da ćemo ovih dana sa ribočuvarskom službom da dođemo da isečemo jedno parče da imamo debljinu leda i pratit ćemo situaciju ako ima potrebe da se otvaraju rupe zbog kiseonika. Mada nadamo se da neće da ima potrebe za tim, ipak je ova velika površina, jezero je puno, ima i svoju dubinu, ali pratit ćemo situaciju ovih dana pa ćemo vjerojatno da dođemo sa motornom testerom i da vidimo situaciju na jednom mestu kakva je. A Južna Morava kod Mramorskog mosta vrvi od života. Kao što rekoše ribočuvari, tu se danas dobro jelo. Na nezaleđenom delu reke, ribe vreba, jato kormorana. Kažu, to su velike štetočine i mogu da pojedu ribe onoliko koliko su i sami teški. I vidre su uspešni lovci. Oko naše kamere zabeležilo je jednu koja je upravo izronila sa skobaljem u ustima. Za ribočuvare trenutno nema mnogo posla. Većina reka je zamrznuta, tako da nema prilike da se rade bilo kakve nedozvoljene radnje. Ali onog momenta kada vremenske prilike budu dozvolile i ribočuvarska služba biće maksimalno pripravna. A najupornije ribolovce ni temperatura od oko minus 10 stepeni nije pokolebala. Sa mnogo strpljenja u pratnji psa, ovaj čovek i danas je pecao kraj Morave, okružen snegom, ledom i ledenom vodom.